Dobro jutro, nastavljamo sa jutarnjim programom. Učenici muzičke škole Kosta Manojlović iz Zemuna često imaju priliku da na seminarima mimo redovne nastave uče od najboljih. Novi gošći škole ovog puta radovali su se pre svega polaznici sekcije za klarinet. Istaknuta klarinetistkinja Sofija Molčanova podelit će svoje bogato pedagoško i umetničko iskustvo sa našim mladim sviračima i zaljubljenicima u klarinet. Četvorodnevni seminar održava se u muzičkoj školi Kosta Manojlović u Zemunu. Ideja je plod saradnje Sofije Molčanove i profesora klarineta u ovoj školi i kompozitora Radivoja Lazića. Ja sam prošle godine snimila par njegovih solističkih kompozicija, su ovo kompozicije za klarinet i tako smo počeli zajedno da sarađujemo, pa onda nekad došlo do ideje da napravimo malu radionicu u školi u Zemunu. Kruna interesantnih predavanja biće Sofin večerašnji koncert u muzičkoj školi Kosta Manojlović, gde će ona odsvirati 5 kompozicija, ja bih rekao koje su to: Karl Maria von Weber, kompoziciju njenog profesora, jedna fantazija za solo klarinet i 3 kompozicije koje smo profesor Vlastimir Peričić i ja pisali. Vrsna umetnica je svoja prva umetnička iskustva sticala na našim prostorima, posle čega je nastavila usavršavanje u Nemačkoj, gde trenutno živi i radi. Prijatno sam iznenađena koliko ipak imamo mnogo talentovane dece u zemlji i nadam se da će oni svi nešto moći da naprave dalje sa svojim talentom. Polaznici će osim sa tehnikama sviranja moći da se upoznaju i sa nemačkim sistemom muziciranja, uz praktičnu nastavu predavača na klarinetu. Seminar će posebno biti koristan mladim klarinetistima. Dobro je što ću čuti nešto novo od drugih profesora i strane zemlje, što ću videti. Nešto ću čuti što pre nisam čuo ili nešto će mi drugačije reći kako treba da bude. Prema rezultatima republičkog takmičenja održanog u martu i rezultatima postignutim na festivalu muzičkih škola u aprilu, škola Kosta Manojlović proglašena je za najbolju muzičku školu u Srbiji. Svaki takmičar ostvario maksimalnih 100 poena i to je zaista fantastičan uspeh i samo jedan u nizu uspeha naših učenika i nastavnika. U tom cilju mi smo i dalje zainteresovani naravno da pratimo najnovije tendencije u metodici rada na različitim instrumentima naravno i da pratimo evropska dostignuća i upravo iz tog razloga smo i uspostavimo kontakte sa eminentnim pedagozima. Predavanje će trajati do 28. maja, posle čega će Molčanova nastaviti da radi na svom novom CD-u, na kom će, između ostalih, uvrstiti i nekoliko kompozicija profesora Radivoja Lazića i Vlastimira Peričića.